pozdrav i pozdrav ljudi, evo nas u novoj epizodi, tu je moj drug, nadam se da se čuje, kaži nešto. A? Ma ne, na moju babu iz Petrovca. Znači, tu igramo na Faction Survival na jednom dobrom serveru, IP će biti u deskripciji. Desku. Prvi ti ja ću. Pa šta, ja sam te počeo. Naravno, pogledajte i klip od Crazy T Flakera, bit će i njegov link u deskripciji. Samo što se ja nisam vidio. Aha, vidim sam. Samo si pao odjednom. Znači, prekida me kiša ovdje što pada, mnogo je užasna. Koji? Zašto? Nisam. To si ja sam. Ne znam i ne zanima. Barem se ja ne čujem u klipu, nadam se da si barem ti da se čuješ, jer ovdje mi je laga zbog kiše. Pazi foru, brate, vidjet ćeš u mojom klipu kako mi je spojeno staklo, brate, nije mi tako u teksturi tako staklo, ovo je default tekstura, imam, da, zbog Optifine jeste, ja zaboravio sam, dobro, Optifine je taka verzija, sad da ne pričam dalje. Ne mogu se, čekaj, samo da kažem da ko hoće u Faction, nek se javi, pravimo, napravit ću normalno full home pošto nisam ga napravio, nešto me i mrzi, ima, sad ću da pokažem nešto, warp mining. Vidio sam samo terase. Šta se ovdje dešava? Znači, nešto se dešava. Dobro, ovo su oni stavili. Ovdje dođete, kopate. Onaj ko nema, imate ovdje free iteme. Tu su i za enchantovanje stvari. Ima dosta. Tako da, sad se izvinimo prilikom zbog laga. Pada kiša. A ti vratim sekiru? Brate, ja sam ti dao sekiru sad, da je to bio clear lag ili sam ja bacio već u neki chest. Sekiricu sam ti dao. Dobro, samo. Onda spawn. I to da pokažem. Ne veži, ja ću i na moj. Ne vezi, ja ću uploadu i ti. Na svoj, nije bitno. Moram ja, vidimo u sljedećem klipu, ćao.